Ja sam poželao jednu mirnu i uspešnu školsku godinu svim đacima, naročito đacima prvacima, ovo je za njih početak novog života. Radujem se što ove godine ima nešto više đaka prvaka na teritoriji grada Pirota nego prošle godine. Konkretno prošle je bilo 389, sada 429 đaka prvaka polazi u prvi razred. Nadam se da će svi biti zadovoljni uslovima, mnoge škole su obnovljene, mnoge škole ćemo tek obnavljati i raditi. Naprimjer, ova škola 8. septembar je gotovo potpuno obnovljena, mada imamo negde još 50 miliona dinara da uložimo u završetak fasade, obnovu toaleta i završetak dvorišta, osnovna škola Sveti Sava, Dušan Radović, sve su, Vuk Karadžić, sve su u vrlo, vrlo dobrom i pristojnom stanju, mnoge srednje škole ćemo takođe raditi. Obnovljena je škola u Izvoru, radili smo i neke druge škole, uskoro ćemo u Malom Suvodolu potpuno obnoviti školu. Sve ono što roditelji i pre svega direktori škola nama ukažu da treba da se radi, mi to predvidimo i toku letnjih sezona radimo u školama, tako da je generalno zaključak da deca borave u dobrim uslovima i da nastavnici rade u dobrim uslovima. Ove godine smo odvojili oko 150 miliona dinara za funkcionisanje nesmetano školskog sistema, odnosno osnovnih i srednjih škola, i negde još toliko i više para za predškolsko obrazovanje. Dakle, đaci i nastavnici i roditelji ne treba da brinu, rade u dobrim uslovima, ostaje im samo da imaju mnogo petica u školi.